Ovo je ormar iz mog detinjstva koji nisam imala srca da bacim. Godinama je stajao sa strane. Onako, ni za bacanje, ni za upotrebu. I svaki put kada ga vidim, setim se kako sam se kao mala u njemu krila dok igramo žmurke. Sada ga samo obilazim jer ne znam odakle da krenem. Kao sredit ću ga jednog dana, ali sve mi je više bilo žao što samo tu tako stoji i propada. I onda sam se oduševila. Naišla na snimljeni kurs preuređenja nameštaja gde je svaki korak u radu lepo objašnjen. Ovo nam je rekla naša polaznica. Malo po malo njen ormar je počeo da se menja. Boje, detalji, rad rukama koji toliko opušta i odjednom to više nije bio samo stari ormar. Možda ga nasledi moja ćerka, pa i njoj posluži kao mesto za skrivanje, napisala je. Ako i ti imaš komad nameštaja koji čeka jednog dana, možeš da naučiš kako da ga sama preurediš. Napiši ormar u komentaru i šaljemo ti sve informacije.